Poštovani gledaoci, dobar dan, dobrodošli u emisiju Naučnici Srbije. Predstavljamo vam Milanu Milošević, doktorantkinju Elektrotehničkog fakulteta, na kojem je prethodne nivoe studija, osnovne i master, završila sa najvišim ocenama. Tema doktorske disertacije je prepoznavanje emocija u govoru, oblast koja nije klasična i po kojoj je ova naučnica posebna. Milana, dobar dan, dobrodošli na Srpsku naučnu televiziju i za početak, ukratko nam opišite šta je vaša oblast interesovanja. Dobar dan, Rado, bolje vas našla. Hvala što ste me pozvali za početak. Što se tiče toga čime se ja bavim zajedno sa kolegom Željkom Nedeljkovićem, to je prepoznavanje emocije u govoru. Dakle, kako da naučite mašinu da na pametan način prepozna kako se taj neko ko interaguje sa tom mašinom osjeća. Znači, da li ste vi tužni, da li ste besni, da li imate neki problem, promene raspoloženja. Sad, to je u poslednjih, recimo, desetak godina jako poprimilo na značaju i jednostavno postaje sve interesantnije i interesantnije. Primene, recimo, prepoznavanja emocija i u govoru i uopšte sa lica su različite i bukvalno mogu da obuhvate sve oblasti. Recimo, najlakše je možda početi od te virtualne stvarnosti ili recimo kako modelirate, ne znam, glasove nekih junaka iz animiranih filmova, junaka iz igrica, kako da ta igra postane interaktivnija, da reaguje, da prepozna kako se vi osjećate pa da uzvrati. Onda dalje možemo, recimo, medicinska dijagnostika isto je zanimljiva za primenu. Dakle, da praćenjem toga kako se manifestuju emocije kod nekih pacijenata, da možete da otkrijete da je možda neko oboljenje prisutno ili nije i tako dalje. Ne znam, već postoje sistemi, recimo u automobilima, da automobil detektuje da je vozač uznemiren, da je besan, da je u nekom ekstremnom raspoloženju i da u odnosu na to reaguje praktično preventivno, da bi se sprečilo takvom vozaču možda preveliko ubrzanje ili, ne znam, maksimalna brzina ili da možda uopšte ne pokrene, automobil. Šta bi onda još bilo interesantno, pametni asistenti. Sećate se ranije u Wordu kako ste imali onu spajalicu koja je nešto, da, koja je vrlo iritantna. Bilo s vremena vreme kad vi ste frustrirani, ona sve vreme nasmijena i eto. E pa da ne bi bio takav slučaj, nego da ti asistenti zapravo prepoznaju da vama nije do smejanja možda u tom trenutku ili ne znam, u informacionim centrima, ako ste pozvali automat i automat vam ravnim glasom odgovara sve vreme i prebacu vas, izaberite broj 1, izaberite broj 2, a to nije ni jedna od opcija koja vama treba i veoma ste iznervirani i želite odmah da čujete aparatera da i to može da se prepozna, da jednostavno vidite gde ste i kako ste. Sada ćemo pogledati jedan video koji je korišćen u IMOCAP bazi podataka koje služe za vršenje eksperimenata za prepoznavanje facijalnih ekspresija i emocije u govoru. Da vidimo kako je to, znači ovo je odglumljena baza i na koji način se analizira, emocije prosto sa tog snimka. Da je dvoje glumaca koji treba da odglume jedan srećni dijalog. Evo, oboje se smeše, ona je, recimo, kamera može da detektuje osmeh, može da detektuje boju glasa, oboje su srećni, evo sada smeh, recimo, to možete detektovati, kako izgledaju oči, recimo, i jednom i drugom, jer pravi osmeh možete razlikovati od lažnog osmeha na osnovu tih mini borica koje se javljaju oko očima, što on, kaže naš narod, smeje se očima. Onda, retko su emocije čiste, u smislu da sad možete kažiti da je to je samo sreća, obično i mešavina neka, evo ona sada recimo kako prekršta ruke ili način na koji on drži šolju, to je naznaka neke nervoze, ali pošto je pomešana sa srećom, to je prosto uzbuđenje. Onda, da, recimo sad može se vidi, ona razmišlja o tome, kako pogledala je u stranu, prisjeća se nečega, recimo. Znači sve su to signale koje možete detektovati. U govoru boja glasa, kako govori čisto, kako je visok ton, smeh koji se pojavljuje.
Sad ćemo poslušati neke od uzoraka iz srpske baze emocionalnog govora, GES. Znači gde, recimo, kako izgleda snimak i nekoga ko je tužan. Raspitaću se pa ću ti javiti. Raspitaću se pa ću ti javiti. Raspitaću se pa ću ti javiti. Evo, na primjer, ovde se može čuti kako ton glas je bez energije, dinamika govora je usporena, jednostavno tu se pojavaju određeni uzdasi, prosto imate ljudsko uho, uglavnom to može da prepozna jako jednostavno, ali za mašinu je sad to već zanimljivo kako da se to što mi čujemo i intuitivno prepoznajemo kao tugu, možemo da mapiramo neke vrednosti koje mašina može da razume. Sada ćemo da čujemo neke od rečenica koje predstavljaju bes. Ista rečenica koju smo čuli malo čas za tugu, sad samo kako zvuči kada je neko besan. Raspitaću se pa ću ti javiti! Raspitaću se pa ću ti javiti! Raspitaću se pa ću ti javiti! Znači ovde vidimo jednostavno intenzitet govora je mnogo jači, glas je postao mnogo oštriji. Znači ako imate da poredite odnosu na neutralno stanje, vidjet ćete kolika je to zapravo razlika, jačina, način na koji je to izrečeno se takođe znatno razlikuje. U govoru da ima mnogo tih, recimo kad izgovarate raspitaću se s kojom energijom su ti plozivi zapravo izgovoreni, znači koliko je tu eksplozija praktično u govoru i vi treba takve stvari da uhvatite i da detektujete. Vi zapravo razvijate aplikaciju Sebas, tako? Koja radna okruženja tako koristite? Tako je. Dakle, to je radni naziv naše aplikacije praktično. Razvijamo u MATLAB-u kao programsko okruženje koje je opet za naučno-istraživačke svrhe. Aplikacija je to praktično naše radni okvir da bi lakše sprovodili eksperimente. Vršimo eksperimente na, recimo, srpskoj bazi emocionalnog govora, nemačkoj i sada još poljskog jezika smo dobili, tako da to je zanimljivo. Dakle, praktično istražujemo koje su to karakteristike u govoru koje vam pokazuju da je to ta emocija, šta se razlikuje, koje karakteristike promene vrednosti kada vi promenite način na koji izgovarate nešto. Koliko je vaša oblast istraživanja zanimljiva ostalim naučnicima? Zanimljiva je u smislu da je to sada novo, ali nije mnogo ljudi koji se bave time ili isključivo time, da tako kažem. Vodeći po tome je definitivno TU Minhen. Dakle, tamo su baš za govor konkretno, centar dešavanja, centar istraživanja, da tako kažem. I jednostavno to je nekako mlada oblast u smislu da je sada, to je spoj i psihologije i inženjerstva i različitih vrsta znanja, tako da, eto, nema mnogo, znači prosto nema još uvijek mnogo, nije nešto što je klasično, ovako je više ekstravagantno i dalje je otvoreno za mnoga istraživanja. Završili ste osnovnu školu kao đak generacije, naravno nosilac Vukove diplome, zatim matematičku gimnaziju kao nosilac Vukove diplome, potom ste završili osnovne i master studije sa najvišim ocenama i sada doktorat privodite kraju. Sve vreme ovo vaše formalno, jako uspešno obrazovanje pratilo je vaše neformalno obrazovanje. Kažite nam čime ste se bavili? Studija, to je jako zanimljivo i meni drago pitanje, pošto mi je to jedan vrlo, vrlo važan deo, da tako kažem. Znači, uvek sam se trudila da učim strani jezik, na primer, koliko god je to moguće, koliko mi je vreme dozvoljavalo. A drugo što je bilo opet studentski aktivizam, od druge godine fakulteta sam član Studentske unije elektrotehničkog fakulteta, kasnije na masteru sam bila student prodekan fakulteta i praktično to je bilo moje angažovanje ili neki moj doprinos da pokušam nekako da doprinesem da stvari bolje štimaju.
recimo da je to za mene misija proaktivnosti, da prosto stvari koje vam ne odgovaraju treba sami da nađete kako biste to mogli bolje da rešite, šta je to što vi možete da uradite da sistem funkcioniše bolje. Meni je to, to je jedno jako lepo iskustvo, naučite da radite sa ljudima, sretnete razne ljude, razne priče, naučite svašta pored, koje pored formalnog obrazovanja jednostavno vam je jako važno i za posao kasnije i zanimanje. Meni je uvijek bilo jako važno informisanje ljudi, znači prosto da sve informacije stignu na pravi način, da u tom smislu se maksimalno olakša svima, da ne bude komplikovano, da bude što lakše i da jednostavno ljudi dobiju prilike da urade stvari koje ne bi, jer prosto nisu znali da se to može ili da to postoje. Radno iskustvo, sticali ste u Srbiji, ali i u inostranstvu. Koje su pouke? Da, to je isto ovako, malo je bilo naporno, ali šareno. Sad počela sam u Magitecu kao maloj kompaniji. I jednostavno tu vidite kako izgleda raditi u jednom malom sistemu, znači gde je nas par, gde svaki dan se viđate sa istim ljudima, pa radite na projektu koji je tek na početku. Sve je to jako uzbudljivo, sve ćemo se dogovoriti, sve je lagano, međutim onda počnete da pravite greške prosto iz toga što nemate potrebu za sistematizacijom, ali onda dođe do određenih propusta. Posle toga sam radila u PSTEC-u. Tu je već potpuna suprotnost, znači jedan veliki sistem, striktno uređen, koji nije tako efikasan u smislu koliko vi posla možete da uradite, ali zato jako dobro ima definisane procedure kako se šta radi. I to je sad opet jako bitno iskustvo, jer naučite na koji način se rad organizuje, kako se prati, kako se sarađuje s kojim nadređenima, kome sme da se obrati, kome ne sme, koji su kanali komunikacije. I tako, a u inostranstvu opet to su naučne institucije, znači u Španiji i u Švajcarskoj. I opet to sve što sam ja ovde naučila je jednostavno vidite da ni tamo nije sad to toliko različito. Vi ste to ste što ste, kada jednom shvatite da nosite svoj kvalitet, svoje znanje i da to nudite na tržištu rada, onda imate jednostavno drugačiji osjećaj sebe nego kad počnete odmah da radite napolje, pa jao, Bože, sad ja moram da se dokažem, ko zna kako oni mene gledaju, nikoga to zapravo ne zanima, nego koliko vi možete da uradite i koliko znate na kraju krajeva. Autor ste, odnosno koautor bloga To sam ja, koje su teme o kojima pišete? Da, ovaj blog je isto jedno ovako interesovanja, prosto volim da pišem o tim mojim iskustvima šta je meni bilo korisno. Na teme mekih veština raznoraznih, recimo organizacija vremena, ne znam, za javnom nastupu. Skoro sam pisala o mentorstvu, koliko je značajno zapravo to deljenje znanja kroz jedan mentorski odnos, da vi nekoga možete... Jer ste sami pitati. Bili mentor. Tako je. Da jednostavno, koliko je to meni značilo i koliko to nekome drugom znači, koja je satisfakcija u ostalom da vidite jednostavno da je vaše znanje upotrebljeno još jedan put. Onda to radim zajedno sa drugaricom Anom, onda ona ima teme koje su malo drugu stranu u tom smislu nekog ličnog razvoja, emotivnog razvoja, čak i duhovnosti. Tako da šareno je, ali eto, nadamo se da je interesantno i korisno ko voli da pročita. Nalazite vremena i da se bavite sportom, je li tako? Da. Da, jeste, to je jedno moje, recimo da to neproživljena strast iz detinjstva, pošto eto, tada se nisam bavila sportom, bavila sam se matematikom, pa sad sam sebi, eto, dala za pravo. Bavim se trčanjem već 10 godina, ove godine sam istrčala i maraton i trebalo bi sad u subotu još jedan maraton na temu plavog kruga, to je plavi krug oko Ade, povodom dijabetesa, to je borba protiv dijabetesa. Šta je tu, da, takođe fitnessom, prosto mislim da je ne toliko zbog fizičkog izgleda, nego koliko zbog doživlja lične snage i energije koju sport donosi sa sobom, to amatersko bavljenje sportom, da bi svako trebalo da nađe šta je to što njega ispunjava da radi i da se pokrene. Mi smo, mislim, ljudi s kojima se družim, u mojoj okolini, svi sedimo za računarom jako mnogo.
jednostavno to nekako ubija energiju u čoveku i treba to aktivirati, treba se malo prodrmati, razdrmati, kome šta odgovara, naravno. Mogućnosti su velike sada. Kakvi su vaši planovi za budućnost? Ostajete li u Srbiji? Da, sada ostajem u Srbiji. Ako bude opet prilike da odem u inostranstvo na neko drugo usavršavanje ili da uradim neki projekat, što bi se reklo, ukradem znanje za vama, to bi bilo jako lepo. Jednostavno, meni je jako bitno kako da uradite nešto da poboljšate stvari oko vas. Ne može meni da bude dobro ako ljudima oko mene nije dobro. U tom smislu. Šta vam je potrebno, a šta dovoljno da biste ostali ovde? Mislim, ići ćete u inostranstvo, na usavršavanje, hoćete li se vratiti? To je ovako teško pitanje, tako da kažem. Potrebni su mi i dovoljni zapravo uslovi za rad. U tom nekom smislu da ako ja svoje ideje mogu da realizujem na jedan način da ostvarim maksimalan potencijal toga, to je to. Da li vam treba išta više? Pa ne. Jednostavno i to što je uređeno sistema, ovde neuređeno, tamo negde uređeno, ima svoje prednosti, ima svoje mane. Prosto neki sistem tako funkcioniše. Ali onog momenta kada, ako se zatvore mogućnosti, to je problem. Jer onda gubite energiju na stvari koje su, tako da kažem, sporedne. U odnosu na to što bi bilo da vi radite na razvijanju nečega novog, vi zapravo se borite, ispravljate neke krive drine ili da se dokazujete sa nekima, to već nije to. Zaista, gledalci su čuli vašu priču. Vi ste jedna svestrana ličnost i naravno da možete da služite za primjer mladima. Koja bi bila vaša poruka našim mladim gledalcima koji prate ovu emisiju? Hvala za priliku da se uopšte obratim gledalcima na takav način. Dakle, jednostavno morate biti radoznali. Morate biti jako radoznali, ulagati u sebe, u svoje znanje. Znanje je jedina valuta koja neće devalvirati. Znači, čak i to što se jako brzo menja, ako vi imate sposobnost da nešto naučite, to je vaša vrednost. I pitajte, ne verujte nikome ad hoc da je to tako ili ovako. Prosto svaku informaciju koju dobijete kritički prosuđujete. Gledajte da li je to nešto što vama odgovara, ne odgovara. I pitajte svakoga sve. Ako je to u cilju da naučite, prosto ne postoji niko ko će vam reći i budite uporni. Naravno, ako vas neko odbije prvi put, drugi put, treći put će vam neko drugi odgovoriti, pomoći, pronaći će vam se kada težite tome da naučite nešto, da napravite nešto. Nemojte se skoncentrisati na negativne stvari, stvari koje nedostaju. Jednostavno, gledajte šta je to lepo u vašoj okolini što možete da radite, s kim možete da se vidite, pitate, naučite. Milena, hvala vam puno što ste bili gost Srpske naučne televizije. Hvala vam što ste podijelili svoje znanje i iskustvo, što ste usmerili naše gledaoce, mlade gledaoce, u kom pravcu da se razvijaju. Želim vam puno uspeha u daljem radu i naravno da ostanete u Srbiji. Hvala puno. I ja želim vama puno uspeha sa Srpskom naučnom televizijom. Hvala. Poštovani gledaoci, vama hvala na pažnji. Ostanite uz program Srpske naučne televizije.